Hej, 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 ljudi, hej. Sjem tako ljudi, znači neki dan onako blejem lagano. Iz eto video tam bio završio i sad onako sjem, znači gledam onako ne znam šta ću sam sa sobom, smorio sam sam sebe. Izigrao igrica, ne znam više šta ću majke, znači ležim, boli me glava. Molim. I prekinula me u posnimanja videa. Bravo. Gdje smo stali? Otišao sam do kante, umro sam. I sad ako ja znači sjedim sve full kontam spavat. Jedan noć. Znači sad ja onako kontam šta ću jebu majku. Kad vidim live stream od Nunija. Haj, uđem ako Nunija onako live, gledao malo smijeo se, zabavljao samog sebe i tako da rekao ajde me malo još više uspavat, onda lagano odspavam lagano do jutra i da budem pravi. Međutim, šta se desi, vidim ja, znači, Vanimi isto je live. Pošto vam već kod Nunija nekom pričam ti trebam, haj rekao ja odvam kod Vanimija da vidim šta kod njega laganica ima. Ja uđem na live, gledam isto kod njega nakon jedno 10 minuta da vidim šta ima. Da se malo nasmijem, zabavim i rekao haj onda ode spavat jer bilo je stvarno vrijeme, bilo negdje ja mislim bilo je stvarno kasno. Gledam ja onako live, gledam ja live, kad brate, pričat Vanimi sa Nunijem. Tražili su njih dvojca, naš se. I sad ako ja gledam vidim Vanimi govori, znači Nunio ima nešto važno da mu kaže. Sad ako on tamo, haj možda nešto između njih dvojca, haj sad ako na live je gledam. Počeo se bude listo kaže, izaće nešto brutalno ovih dana. No ako je naš, kontam jebote život, možda nešto bude dobro za moj kanal, Gdje on, brate, pravi novi diss track. Kaže, i Mehdi će tu biti, znači on će isto, znači, biti zvijezda u tome, znači, novom diss tracku i tako. I, kaže, imam dosta toga, kaže, da pričam. I, kaže, vi ćete sve u diss track, znači, bit će brutala diss track i sve će se izdešavati, kaže, nećete zažalt, znači, pogled. Sad, ako gledam, jebote život, pa moglo bi ovo biti dobro men za kanal. Neka ja slušam i o čem će rekao diss track, možda on kaže o čem će biti. Kaže, bit će na pojedine ljude koji zaslužuju tu. Sad nakon gledam kontam jebote života o čem se radi, Hoće više čujem, znači brate, hoće više čujem da znam o čem se radi. Biće i tu i Petra, kao i njena kao i vi ćete da je lezbejka i what the fuck? He? Šta si rekao? Me sereš, brate. Sad, znaš, meni je to došlo, jebote, taj diss track ima, znači, da izgori, brate. Znači, to nije mala stvar, znači, da se o tome, znači, bude, da bude glavna tema diss tracka to. Tako da, to će biti stvarno zanimljivo, znači, pogled taj diss track kad izađe, tako da ovaj video je više clickbait, bravo, upal ste na clickbait. Kao i svaki moj video, ali jebi ga, moram je nešto, brate. Tad ljudi, diss track od Vanime bi trebao izaći ovaj koji dan kako on to rekao. Pa bit će tu, znači, još dosta komplikacija, trebaju muziku snimiti, trebaju, znači, matricu, tekst i sve te zajebancije, tako da, čim je slijedi diss track, znači, reakcija na ovom kanalu, znači, 100%, jer želim, znači, da vidim o čemu se radi. Tako ljudi, hvala vam na gledanju ovoga videa, clickbaitovskog videa, kratkog videa, vjerovatno bas pola već izašlo, znači prije ovoga, tako da ja ovo sad mogu pričati šta god hoću, znači mogu pričati komotno neke najveće glupost, brate moj, na cijelom svijetu. Smo stvarno našli u Njemačkoj, tako sve, ja igram Fortnite i hvala Boga u sezon 4 moj prvi Battle Pass kupit i imam Omegu full upgradeovan. I on meni kupio ovo. Ne znam koliko ću hoće ovo fokusirati, naravno neću fokusirati ova kamera jer je šugava. Uglavnom, znači, Omega, brate. Omega je mislim, nije veliko, mislim, vidite sprem mojim nosom. Dobro, meni je nos svakako velik, tako da ovako neki izgleda kao već. Znači, Omega imam, brate, imam i ovoga Gingerbread Man, tako da imam tu, znači, kao zajebancija. Ovo je zapravo, znači, patcha doll ispod. Sad ne možete vidjeti jer nemam svjetla iza, tako da osvjetljenje mi je 0. Jebi. Tako da ljudi, imam te, znači, dvije figure iz Fortnite, što mi je stvarno ekstra, znači, stojim ovdje na dvici. Tako ljudi, zahvalio bih vam se na gledanju ovoga videa i ako vam se ide udarite taj like, share i subscribe i mi do sljedećeg klipa ćemo se vidjeti, vidit ćemo se. Ja vas ne vidim, vi me ne vidite. Jel to fair? Nije stvarno, ali jebi ga. Mora se neko i mangu praviti, jebi ga. Tako da, vidimo se. Ćao.